Dobar dan. Pa bilo mi je jako zanimljivo da radim ovu predstavu iz više razloga. Prvi razlog je što je Martin McDonagh jedan od mojih omiljenih savremenih pisaca, pa i reditelja, pošto režira In Bruges i Sedam psihopata. Drugo, zato što sam radila sa filmskim rediteljem, što nisam nikad imala priliku do sada radim u pozorištu i to je i retko. I treće, dobro, normalno što sam radila sa tatom. To mi je sve skupo bilo jako zanimljivo i neobično i moram da priznam potpuno drugačije od svega što sam radila do sada. Nije kao da sam puno nešto radila, ali jesam u pozorištu. Pa ništa, što se tiče mog lika, inače ostale kolege se šale sa Martinom McDonaghom kako ako se ženski lik pojavi u jednoj sceni, u sledeći mora da umre, pošto nemoj da piše ženski likove dobro. I, ali šalim se, ovde je uspeo, mislim to je istina, ali ovde je uspeo da napravi jednu njenu liniju. I to je jedan lik Anabele, to je Ele, kako je njen dečko Rom naziva, to je Tepa, koja negde, mislim i ona i on su neki marginalci i pokušavaju jednom čoveku da prodaju njegovu šaku, da, koja nije naravno njegova. Ništa šta da kažem, poprilično su to neki ljudi koji su, kako da kažem, sa dna nekog, ajde, i koji pokušavaju da se izbore za, koji su na ivici egzistencije svoje, u stvari, koji pokušavaju da